Za svakodnevno pranje jako zaprljanih ruku u industriji, u zanatstvu, radionicama, u održavanju preporučujemo naš Orange Gel. Pakovanje Orange Gela je mase 5 kg i na samom pakovanju nalazi se dozer pumpica za precizno doziranje paste za pranje ruku. Pakovanje je jako zgodno za upotrebu u radionici, a može da se ponese i na teren zavisno od uslova posla. Na samom dozeru nalazi se kočnica koja sprečava upotrebu dozera onda kad to nije potrebno. Jednim pritiskom dozera dobijamo 5 grama paste za ruke, što je sasvim dovoljno za jedno pranje jako zaprljanih ruku. Iz 5 kg paste možemo oprati 1000 puta ruke, što ovaj artikal čini jako ekonomičnim. Orange Gel ima abraziv koji efikasno iz pora zaprljanih ruku izvlači nečistoće, a u dodiru sa vodom je razgradiv. U Orange Gelu se nalazi specijalna hemikalija dermatin, koja posle pranja stvara zaštitni sloj oko kože ruku i sprečava isušivanje ruke posle pranja. Ispira se hladnom ili mlakom vodom.